Zdravo svima! Danas otvaramo nešto skroz novo, a to su Disney misteriozne figurice. Prvi put otvaram ovo, mnogo mi se sviđaju. U pitanju su metalne figurice. Ovo su likovi koji mogu da se dobiju. Ako bih ja sad željela neke da izvučem, to je ili Karl, Dori prvo mesto, Sally, Karl. To je to. Čak ne mora ni ovaj specijalni Paja Patak. Znači Dori mi prvo mesto, Sally i Karl. Pa da vidim. Ovako. Ne znam. Ne bih mogla da... Da li ima prvo neka... Aha, ima ova kao uputstvo. Sad ću da probam da li tu ima možda. Nema. Aha, oni stave ovako pa je malo teže da se kroz kesicu opipa. I Baloo. Ja mislim da je to Baloo. Jeste, Baloo. Ups. Baloo. Pa dobro. Nije loše. Nije ono što sam želela, ali može. Može. Lepi. Baš su lepe, kvalitetne. Baš su lepe i kvalitetne figurice. Sviđaju mi se. Tako da vidjet ćemo. Ako usput nađem... Ovo je jedina sezona koja imala se kupi. Jedina serija. Sad ću da... Serija 3 piše. Serija 3. Tako da ako nađem neku drugu, kupit ćemo i drugu da vidimo. Eto, to je to za sad. Pozdrav svima!